Zdravo svima, ja sam Goran. U ovom tutorialu ćemo naučiti kako se koristi Adjustment Brush. Dakle, ova četica ovdje u desnom uglu gore. Kako možemo izolirati deo slike koji hoćemo da obradimo bez uticaja, dakle, na ostatak slike. Kao prvo, promenit ćemo white balance ove slike, zato što je slikana u RAW. I to možemo jednostavno učiniti ovim padajućim menijem, izabrati odgovarajući white balance. Ovo je slikano danju, tako da ćemo izabrati daylight. Ovo je odgovarajući white balance, tako da prelazimo na Adjustment Brush. Kliknut ćemo na tu četkicu i ovdje nam se otvaraju druge opcije. Dakle, možemo ručno već napraviti svoju četkicu koju možemo upotrebiti na slici. Mada to nas sada ne zanima, već ćemo iskoristiti već određen preset. Dakle, nama treba da sredimo lice Soft Skin. Kliknut ćemo na Soft Skin, iz padajućeg menija, dakle, izabrat ćemo Soft Skin, uveličit ćemo sliku i jednostavno ćemo početi da bojimo bukvalno sliku. Posle ovoga koža će izgledati mnogo mekše i lepše. Dakle, obojit ćemo delove. Četkicu možemo povećati ili smanjiti jednostavnim scrollom na mišu. Kako bismo vidjeli šta smo sve osenčili, možemo jednostavno pritisnuti slovo na tastaturi. Vidimo da smo sredili čelo, obraze, možemo i ovaj deo ovdje. I to je to. Dakle, sada je lice mnogo normalnije. Nema tih bora, nema bubuljica više toliko, nekako lepše izgleda. Ovdje možemo u desnom delu, u ovim opcijama, možemo da biramo intenzitet clarity-a. Dakle, možemo da jednostavno povlačimo slider, samo da zoomiram, i vidjet ćete kako se koža vraća u početno stanje i posle naše obrade. Šta ćemo sada uraditi? Kliknut ćemo na četkicu kako bi završili našu operaciju i ponovo kliknuti na četkicu i sada ovaj put izabrati Iris and Change. Šta to radi? Dakle, kao što sam naziv kaže, prosvetlit ćemo oči. Jednostavno ćemo obojiti oči i oči će biti svetlije. Isto i tako i drugo. I kliknut ćemo ponovo na Adjustment Brush kako bi završili operaciju. Završili smo obradu oči i lice. Sada hoćemo zube da prosvetlimo malo, da ih pobelimo. Tako da ćemo ponovo kliknuti na Adjustment Brush, iz padajućeg menija iskoristit ćemo Teeth Fighting, smanjit ćemo četkicu i jednostavno povući preko zuba. Kliknut ćemo na četkicu kako bismo završili operaciju. To je cela priča. Dakle, u padajućem meniju imamo još mnogo drugih stvari, ali za sada nam one nisu potrebne. Još nešto ćemo preći u ovom tutorialu, a to je ovo, Spot Removal Tool. Šta nam on radi? Dakle, kliknut ćemo na Spot Removal, zoomirat ćemo sliku i vidimo ove bubuljice. Kako ćemo ih ukloniti? Dakle, jednostavno kliknuti na bubuljicu i on će sam da izabere neki predeo pored te tačke i zamenit će taj predeo sa novo izabranom tačkom. Ili možemo jednostavno kliknuti i prevući do predela koji mi želimo da bude na toj tačci. Dakle, ovo može i u Photoshopu sve da se radi, ali je ovdje dosta lakše i brže da se radi. Završili smo i to. Dakle, možete
dakle, taj spot removal tool može da se koristi bilo gde. Dakle, recimo ovaj predao, nećemo ovaj list ovdje da bude, možemo ga prevući i to je to. Možemo i ovaj list, možemo i ovaj list, možemo bilo šta. Sada možemo da pogledamo početnu sliku i krajnji rezultat. To je to. Vidimo se u sledećem tutorialu.